U domu 1. oktobar u Starom Lecu samo u ovoj godini popravljen je krov na zgradi za nepokretne pacijente i zamenjen krov na kantini. Renovirana su dva kupatila. Opremljena distributivna kuhinja u ambulanti za nepokretne, sređen jedan od objekata za smeštaj korisnika, asfaltirani su prilazi i uređeni letnikovci. Da su uslovi zaista odgovarajući potvrđuju i korisnici, koji i za zaposlene imaju samo reči hvale. Imamo kupanje, radijator, grejanje. Ne mogu se poželiti. Sve smo poželili, to smo i dobili. Kako provodite vreme? Pa da, uz kapu, uz muziku. Radiš nešto? Radim, kad imam posla, radim u preko, radim u vešeraju. Kad nemam vode, pravim cigare, kovam kapu, gledamo televizor sad. Kako se slažete sa kolegama? Pa dobro, slažemo se, super. Dobra je hrana, to mi se sviđa, uslovi su dobri, hvala Bogu. Tu imamo jednu socijalnicu, Kljajić Jelenu, s njom se družim i tako pričam, kad mi je teško popričam i tako. Zadovoljna sam, počela sam da radim kao frizer, muški i tako. Dobri su radnici ovde. I tako, zadovoljno, sviđam se to što su dobri, što razumu naš problem. Pored završenih radova, dom očekuju i nova ulaganja. Nažalost, kad je bila ona oluja, jako pretrpili smo veliku štetu, uništen nam je plastenik, otišli su krovovi sa garaža i magacina, solarni paneli su nam isto izrazbijani, tako da smo sada u toku da to saniramo i da probamo da naplatimo od osiguranje. Mislim da će i oni biti korektni da nam to isfinansiraju, barem onaj deo koji predviđa ova polisa osiguranja. Prilikom nedavne posete pokrajinskog sekretara sa opštinom Plandište potpisan je ugovor o rekonstrukciji paviljona broj 7 za koju će Kancelarija za javno ulaganje zdvojiti 70 miliona dinara. U toku je javna nabavka, a očekuje se da rekonstrukcija bude završena do leta, čime će ovaj objekat nakon nekoliko godina biti vraćen u funkciju i upotrebu. Neće se kapacitet menjati, mi se držimo našeg broja 550, ali ćemo sve te ljude koje smo izmestili u te velike sobe, tom prilikom kad smo iseljavali taj paviljon, sve ćemo njih vratiti tamo, tako da ćemo moći da rasteretimo sa te desetokrevetne sobe u Kaštelima i da napravimo malo bolje uslove za naše korisnike. Inače, kapaciteti doma od 550 mesta odavno su popunjeni, a na čekanju je trenutno desetak pacijenata koji su prošli sve provere za prijem u ustanovu.